Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate Mozaik televizije Kragujevac. Kao što ste već i navikli, družimo se sa vama svakog radnog dana u terminu od 11 do 12 časova uživo iz našeg studija i tako će biti i ove srede. Ja sam Bojana Krstić i bit ću vaš domaćin u narednih sat vremena. A u današnjoj emisiji govorit ćemo o turističkim aranžmanima za predstojeće novogodišnje praznike i zimsku sezonu. A koje turističke destinacije privlače Kragujevčane, saznaćemo od Dragane Lazarević iz turističke agencije Dolce Vita. Draganino gostovanje biće prilika i za razgovor o priznanju za visok kvalitet usluga organizacije turističkih aranžmana koje je ova agencija nedavno dobila od Turističke revije Srbije. Muzička škola dr. Miloje Milojević organizuje dva velika novogodišnja koncerta za širu publiku koji će biti održani 21. i 22. decembra u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji od 20 časova. Kako su ovi koncerti zamišljeni, ko će nastupati i šta publika može da očekuje, saznaćemo od Ljubice Gašparović-Jeftović i Milice Janković iz Kragujevačke muzičke škole. U goste nam dolazi i Jelena Stojanović-Patrnogić, direktorka pozorišta za decu i mlade. Povod je premijera predstave Zločin i kazna u režiji Miloša Jagodića, koja je zakazana za sutra u 18 časova na sceni za mlade. Sumirat ćemo i utiske sa 54. susreta profesionalnih pozorišta lutaka na kojima je predstava Kragujevačkog pozorišta Grad svetlosti osvojila 3 nagrade, a Jelenino gostovanje biće prilika i da najavimo novogodišnju predstavu koja će biti odigrana u subotu 23. decembra od 12 časova. U saradnji sa našim prijateljima iz Lagune danas vam poklanjamo jedan od najnovijih naslova ove izdavačke kuće, a o kojoj knjizi je reč saznaćete ukoliko ostanete sa nama do kraja ovog mozaika. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodile su se 103 saobraćajne nezgode u kojima je povređeno 28 osoba, a jedna je izgubila život. S obzirom na to da se tokom prethodnog vikenda dogodilo više teških saobraćajnih nezgoda uz učešće pešaka, nadležni apeluju na vozače da obrate posebnu pažnju na pešake i to u zonama pešačkih prelaza kako bi se očuvala njihova bezbednost. A kakvi su uslovi za vožnju na putevima u našoj zemlji saznaćemo iz izveštaja Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Postepeno ulazimo u period kada se više putuje i kada će veći broj vozila biti prisutan na frekventnim putnim pravcima. To je razlog da još jednom podsjetimo sve vozače da poštuju ograničenja u brzini, drže bezbedno odstojanje, koriste zimsku opremu i uvek vožnju prilagode uslovima na putu. Prema informacijama zimske službe, svi prilazi zimskim turističkim centrima su prohodni. A kako saznajemo od ovog preduzeća, u toku su radovi na rehabilitaciji mosta preko Krajkovačke reke, na delu autoputa između petlje Merošina i petlje Doljevac u smeru ka Preševu. U zoni radova u smeru ka Preševu zaustavna traka zatvorena je za saobraćaj, dok se u smeru ka Nišu saobraćaj odvija neometan. Između petlje Tranšped i petlje Bubanj potok u smeru ka Bubanj potoku izvode se radovi na postavljanju vertikalne saobraćajne signalizacije i to u periodu od 8 do 16 časova, što uslovljava usporenije odvijanje saobraćaja jer se saobraćaj u oba smera odvija preticajnom trakom. Produžava se do 25. decembra izmena režima saobraćaja na nadvožnjaku iznad petlje Mali Požarevac zbog radova na rehabilitaciji nadvožnjaka. Na nadvožnjaku vozila se propuštaju neizmenično, a na samoj petlji Mali Požarevac saobraćaj se odvija normalno. Podsećamo vozače da će i danas u vremenu od 8 do 16 časova na snazi biti obustava saobraćaja na delu puta Brodarevo-Žuti Kuk-Prijepolje. Nakon 16 časova saobraćaj se odvija neizmeničnim propuštanjem vozila i regulisan je semaforima. Alternativni putni pravac tokom obustave je kolovrat Jabuka. A prema podacima dobijenim od Uprave granične policije, radnim danima su zadržavanja na teretnim terminalima na ulazu u Mađarsku, Hrvatsku i Bugarsku konstantno duga. Trenutno na našim putničkim terminalima zadržavanja nisu duža od 15 minuta.
a ujedno i podsjećamo da je zbog delimičnog sprečavanja dužih zadržavanja kao i efikasnijeg prometa kako putnika tako i prevoznih sredstava u određenim danima produženo radno vreme pojedinih graničnih prijelaza sa Mađarskom, a to su Bajmok, Rastina i Bački Vinogradi. I na kraju, operativni centar 1987 vam je u svakom trenutku na raspolaganju za pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Do dočeka nove godine ostalo je još manje od dve nedelje, a oni koji vole da otputuju negde za praznike već su izabrali mesta koja će posetiti. Koje su to turističke destinacije koje privlače Kragujevčane, saznaćemo od Dragane Lazarević iz turističke agencije Dolce Vita. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kako je interesovanje Kragujevčana za novogodišnje aranžmane? Pa u suštini je dobro, možda manje nego pre korone, ali generalno to se sve vraća u neke normalne tokove. Kao i obično, to su neke poznate destinacije, to su uglavnom evropske metropole, bilo da su avionom, bilo da su autobusu ili sopstvenim prevozom, manje više po Srbiji, jer Srbija opet ispadne nekako, naše planine posebno budu skupe za doček nove godine. Mi smo za ovu novu godinu lično organizovali Ohrid koji je božanstven za doček nove godine i Trebinje sa posetom Dubrovniku, Mostaru i Boku Kotorskoj. Sve smo prodali, ostalo nam je još samo par soba na Ohridu. Inače, to su te neke destinacije gde se ljudi osjećaju mnogo dobro. Kakve su cene? Da li su aranžmani skuplji u odnosu na prošlu godinu? Pa, ajde da kažemo, bivše republike i nisu tako skupe, nekako su ostale u normalnom cenovnom rangu, ali su zato evropske metropole zapadne poprilično podigle cenu za novu godinu. Po meni je previše dati 200 eura za dva noćenja u Beču, ali i ljudi su se zato više i odlučivali za bivše republike. Mislim da bi te destinacije bile možda bolje i na proleć ili neko leto, ali svakako ljudi idu, prosto žele da provedu novu godinu u Beču, Budimpešti, što je svakako prelepo. I ti aranžmani zapravo ne podrazumevaju organizovani doček nove godine, već doček na otvorenom, na doček trgovima, na ulici. Doček na otvorenom, za razliku ovamo Ohrida, gde je u ceni doček i repriza, na primjer, sa otvorenim šankom, tri noćenja prevozom, 229 eura. Ohrid je ove godine nekako kao destinacija došao do izražaja kako za letnje aranžmane, tako evo sad i za zimske. Šta Jeste. Je to što Ohrid može da ponudi? Ohrid može toliko toga da ponudi, od kulture, gastronomije, vina, skopsko piva. Znači, postoji jedna celina koja kad čovek ode može da uživa u svim čulima. Jednostavno može da šeta, da obiđe okolinu. Ljudi su gostoprimivi, prosto vi se osjećate kao da ste u Kragujevcu. Na novogodišnje praznike nekako se naslanja i zimska sezona. Gde će naši sugrađani putovati ove zime? Pa naši sugrađani ne putuju baš previše na planine. To je žalosno po meni, a žalosno je zato što su prosto ti zimski aranžmani poprilično skupi. Dok se vi kompletno opremite, platite hotele, to izađe na jednu ozbiljnu cifru. A pritom Kragujevčani na Kopaoniku i Zlatiboru imaju poprilično i svojih apartmana u ličnom vlasništvu koje oni iznajmljuju i svojim prijateljima. Mislim da je ove godine i kao prošle godine, kao i prethodnih godina, Bugarska znatno jeftinija i ljudi se opredeljuju za Bugarsku. Šta je u ponudi još osim Bugarske i da li možda postoji još neka pristupačnija varijanta? Od Bugarske teško da postoji, a da je tog kvaliteta, znači mislim da je ipak broj jedan. Koja je vaša preporuka za zimovanje? Bansko, Borovec, zašto da ne, Divčibare su ove godine doživale procvet, tamo idu poprilično porodice sa malom decom, eto za svaku preporuku.
Jeste kraj godine, doba godine kad se pripremamo dakle, za novogodišnje praznike i odlazak na zimovanje, ali nije rano da se i sada govori o letnjim aranžmanima s obzirom na to da su neke agencije, pa čak i vaša, već izbacile neke ponude. Pa šta je to što možemo da odmah sada prigrabimo? Pa to je najbolja moguća varijanta i mi sada imamo trenutno veći broj rezervacija za letovanje nego za novu godinu ili zimovanje. Samim tim, kada neko zna kada može da koristi svoj godišnji odmor, ako kreće sada da plaća, on ima maltene godinu dana rok otplate ili može čak i da iskoristi sve popuste samo za rezervacije, a ne za uplatu u gotovini, ili ako je uplata u gotovini, onda je taj popust još i veći. Sada je najbolje birati svakako koje je u mogućnosti, koje je u prilici kada zna kada će ići na odmor. Koje su destinacije sada u ponudi? Pa, izašle su skoro sve. Grčka je izašla kompletno, Turska je izašla. Mislim da polako su i Grčka ostrva, ostrovo po ostrovo izlazi već sa cenama, tako da mislim da će do nove godine biti kompletna letnja sezona izbačena. I kakve su sada cene? Pa da vam kažem, svake godine su one sve više i više. Ajde da kažemo, kada su grčki hoteli, oni su poprilično otišli gore, a kada su apartmani u pitanju, od 5 do 10, eventualno neki 15%, ne više. Kraj je godine, je vreme za sumiranje rezultata. Tako. Kakva je bila ova godina za turistički sektor? Pa dobra. Mislim da je ova godina bila dobra, da smo se poprilično svi oporavili od korone i mogli bi reći da je ovo iza nas jedna uspešna turistička sezona. Pred kraj godine, kao kruna rada vaše agencije, stiglo je jedno priznanje. O kojoj nagradi je reč? Tako je, to je priznanje Zlatna amfora koje već 30 godina dodeljuje U magazin. Nas su predložile kolege koje su vrednovale naš rad. Hvala im na tome. Svakako smo bili iznenađeni kada su nas pozvali iz tog magazina, jer je određeni broj kolega nas predložio kao nekog ko je zaslužio tu nagradu i to je svakako čast i zadovoljstvo. Nagradu ste dobili za kvalitet Tako usluge je. Organizacije Tako putovanja. Je za požrtvovanost. Šta to zapravo u praksi znači? Pa to znači da smo dali sve od sebe da stranka bude zadovoljna. Znate, to ni malo nije lako kada vi imate, svi smo mi različiti, svi mi želimo različito. Znate, kad u jedan autobus uđe 50 ljudi, svi oni očekuju za sebe najbolje. I vi onda, kada vam ljudi izađu iz tog istog autobusa zadovoljni, svi zadovoljni ili većinom zadovoljni, to je uspeh za nas da podmerimo svačije potrebe. Kako se taj uspeh postiže? To je vrlo ozbiljan rad, pre svega na sebi. Znači, da biste umeli sa narodom, morate prosto da napravite analizu te osobe, koliko god da to zvuči sada možda smešno, ali ponekad sebe smatram nekim psihologom. Znate, kad vam uđe stranka u agenciju, uopšte, prema svakoj imate različit pristup. I to se godinama jednostavno ne grešimo. Jednostavno, to je postalo tako jednostavno da vi sada procenite kakav pristup trebate da imate. To je samo praksa. I svakako, pretpostavljam da vam znači povratna informacija od putnika Absolutno. Koji su koristili vaše aranžmane. Apsolutno. Za sve veći broj putnika koji imamo, znači, došli smo do ove nagrade. To nije bilo sasvim slučajno. Ipak smo mi mnogo radili, mnogo uložili sebe. Imamo fantastičnu ekipu ozbiljnih turističkih radnika. To su ljudi koji rade sve vreme. Znači, ni jednog nismo otpustili. Svi smo bili zajedno od početka. Tako da je to jedna dobra ekipa, dobar tim. Šta planirate za narednu godinu? Će biti novih destinacija? Pa da, bit će novih destinacija. Mora da bude novih destinacija. Došlo je vreme da se malo promeni ponuda. Znači, svakako ćemo i ove godine imati Ohrid kao našu destinaciju koja će ići iz Kragujevca i kupiti putnike duž autoputa, jer se prošle godine pokazala odlično. Imaćemo jednu kuću u centru grada. Biće tu, evo sada smo u pregovorima, verovatno će biti malo više Hrvatske na našem tržištu sa polascima iz Kragujevca, se stvarno pokazalo kao destinacija gde svi baš uživaju.
Hvala vam, Dragana, na vremenu koju ste izdvojili za naše gledalce. Hvala vama. Najnovija tehnologija koja se koristi u svetu lepote stigla je i u naš grad. U masaž centru Vesne Joksimović, pravo iz Italije, Španije i Nemačke, stigli su najmoderniji tretmani i aparati sa kojima bore i višak kilograma odlaze u zaborav. Na tradicionalnom godišnjem okupljanju vernih klijenata Vesna Joksimović i doktorka Tamara Miletić predstavile su tri nova tretmana. Komforni, pristupačni i efikasni tretmani kože, lica i tela stigli su u Kragujevac. U masaž centru Vesne Joksimović od sada možete vratiti vreme unazad najsavremenijim tehnologijama i tretmanima koji uspešno i vrlo brzo postiču regeneraciju kože, topljenje masti, uklanjaju bore, podižu spuštene kapke i sve to bez bola i igle. Prvi je HIFU, to je tretman za intenzivno zatezanje lica i tela. Ne postoji prosto žena koju ne smeta donja partija lica ili nadlaktica ili unutrašnja regija nogu, tako da verujem da će ovaj novitet zaista biti širom raširenih ruku dočekan. HIFU aparat ne samo što zateže kožu lica i tela, on i topi masti tu gde je potrebno, tako da će on biti u rukama naše doktorke Tamare Miletić, onda kada je u pitanju lice, u mojim kada je u pitanju telo, i ja verujem da će to biti stvarno pun pogodak za narednu sezonu proleće-leto. Sledeći novitet je Masada, to je jedan predivan španski brend. U pitanju su pakovanja od čistih zelenih kafa, blata, predivnih morskih pilinga, i to je ono čemu ćemo se radovati ove zime i narednog proleća. Verujem da će svi podeliti moje oduševljenje, jer to su oni brzi rezultati kad izađete iz pakovanja preporođeni. I ono što je možda šlag na celoj torti, to je najnoviji preparat iz promo Italije. On se zove Rich PL, kombinacija hijaluronske i još jedne kiseline, koji ima za cilj da na jedan prefinjen način konfiguriše naše lice, da ne izgledamo prepunjeno, nego sofisticirano. Ono što je sjajno, to je da su njegovi rezultati dugotrajni. Italijani kažu 3 do 4 godine, mi smo oprezni, pa kažemo 1 do 2, jer egzaktne iskustva tek sada stičemo. Tako da, eto, to je ono čime ćemo mi radovati naše klijentkinje istovremeno. Ovo je i prilika da se mi zahvalimo za lojalnost, za dolaženje sve ove godine kod nas u moj salon i sada Tamarinu ordinaciju. Sa HIFU ultrazvučnim aparatom koji podstiče proizvodnju kolagena u tretiranim regijama kontrolisanim zagrevanjem kože, koža će biti intenzivno zategnutija odmah nakon tretmana. Efekti su dugotrajni i mogu trajati i do 3 godine. Rezultati su, da kažemo, vidljivi za par dana, znači potrebna je proces regeneracije da prođe određeni period da bi se video onako pravi rezultat, ali klijenti su jako zadovoljni i to je negde rezultat na duže staze. Dakle, nije nešto što će da traje samo par dana, nego nešto što će da traje čak i do par godina. Ultrazvučni aparat najnovije generacije radi prema 9D principu i nije preporučljiv za osobe mlađe od 25 godina. Pa negde nije preporučljivo da se radi previše negde ispod 25 godina. To je neka starosna granica gde prosto nema potrebe da se radi, jer aparat je namenjen za zatezanje, znači negde za anti-aging, samim tim i za neko održavanje, dakle da ne dođe do neke opuštene kože tokom mršavljenja ili slično. Tako da ne ispod 25. Mnogobrojne verne klijentkinje koje su došle na godišnje druženje i promociju novih tretmana dugi niz godina poklanjaju puno poverenje Vesni Joksimović kao i doktorki Tamari Miletić, upravo zbog njihove odanosti poslu i proverom svih tretmana pre nego ih ponude klijentima. Broj klijenata koji ovde dolaze upravo govori o tome da sam ja položila i ove godine uspešni ispit.
Meni je drago da mi veruju, jer zaista se i trudim da ovde sve što je poslednje stiglo u našu zemlju, prvo je u Kragujevcu, verujte mi, čak možda pre nego u Beogradu, i eto sa radošću mogu da predstavim sve ovo večeras. Ja, verujte mi, da ni jedan preparat nisam unela u salon, da prvo nije prošao kroz moje lice i telo, da bi mogla ja da stojim iza toga. A kada ja iza nečega stojim, onda stvarno na najlepši način mogu i da preporučim. Drugo, ja sam svakoga dana u salonu, znači žene mogu i da me odmeravaju i da proveravaju te rezultate, da li jesu ili nisu. I eto, svojim radom i svojim nekim zalaganjem ja odgovaram stvarno za svakog klijenta ili pacijenta, tako da naši klijenti nisu bezimeni. Oni se ovde svi druže i znaju šta im nudimo i to je ono što je u stvari najdragocenije. Masaž centar Vesne Joksimović punih 26 godina ide u korak sa vremenom. Stručna lica koja su angažovana u ovom studiju nege i lepote garant su za sve što rade. A najbolji dokaz lojalnosti i uspešnosti višedecenijskog rada u sektoru lepote bila je i prepuna sala zadovoljnih i negovanih klijentkinja na tradicionalnom druženju. Muzička škola dr. Miloje Milojević organizuje dva velika novogodišnja koncerta za širu publiku koji će biti održani 21. i 22. decembra u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji. Kako su ovi koncerti zamišljeni, ko će nastupati i šta publika može da očekuje, saznaćemo od Ljubice Gašparović-Jevtović i Milice Janković iz Kragujevačke muzičke škole, a sa nama je i Sofija Bekić, učenica ove škole. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan. Kako teku pripreme za koncerte? Pa, hoćeš ti kao učesnik? Hoću. Već par meseci spremamo ove koncerte, naravno sa radom konstantnim sa profesorima, a čak i smo i sami mi kao učenici se sastajali van školske nastave da probamo repertoar ovih u stvari koncerata. Ozbiljan rad i ozbiljan pristup, rekla bih. Da, koliko je zahtevno to što radite? Pa poprilično je zahtevno, ali pričam u ime svih đaka da je ovo stvarno poziv za koji mi apsolutno volimo i za koji smo spremni uvek, jer mi tokom školovanja se zapravo spremamo da učešće na koncertima, na takmičenjima i stvarno kroz naše obrazovanje mi svoju umetnost iskazujemo tako što imamo konstantan kontakt s publikom. Kakva je uloga zapravo profesora muzičke škole u pripremi ovih koncerata? Pa uloga je takva da konkretno na novogodišnjem koncertu koji će biti u četvrtak održan, tu imamo više klasa sa raznih odseka, tako da svi profesori su uključeni sa svojim učenicima, mi se svi uveliko pripremamo, kao što je Sofija ispomenula, mesecima unazad za to, čak imamo i audiciju, tako da postoji uvek i selekcija prilikom koje dolazimo do konačnog nekog programa koji će zablistati pred kragujevačkom publikom. Dva velika novogodišnja koncerta, čiji će program biti različit. Tako. Ko će nastupiti prve večeri? Prve večeri će nastupiti predstavnici različitih odseka. A druge večeri, 22. decembra, će nastupiti naši đaci sa odseka za solo pevanje. I šta je to što će publika moći da čuje i prve i druge večeri? Pa konkretno prve večeri, kada će biti veliki novogodišnji koncert učenika srednje muzičke škole, jedan veoma šarenolik program, atraktivan program, osmišljen tako da publika stvarno uživa u toj novogodišnjoj atmosferi, tako da ćemo moći da čujemo onaj ustaljeni repertoar koji mi muzičari možda najviše i volimo, počevši od Baha, Skarlatija, Beethovena, pa onda i preko kompozitora koji su pisali u 20. veku, pa čak i u 21. veku i doći ćemo i do nekih numera iz popularne muzike današnjice. Druge večeri? Druge večeri ćemo čuti poznate numere iz crtanih filmova Volta Disneya.
recimo iz Uspavane lepotice, iz Aladina, Lepotica i zver, Frozen, sve nešto što je atraktivno, što je onako već svima nama ušima, nekako smo svi odrastali uz crtane filmove Volta Disneya i volimo prosto tu muziku i to smo preneli na naše đake i oni su rado prihvatili da se odazvu u ovom pozivu i da učestvuju zajedno sa nama. Baš će biti dosta đaka, dosta numera, bit će vrlo interesantno. I pretpostavljam da će to drugo veče posebno biti interesantno roditeljima s obzirom na repertoar i na numere Volta Disneya. Pa, ne bih mogla se složim, nekako i naša deca, sve generacije prosto vole Volta Disneya. Rastu uz Disneya, uče o ljubavi, o praštanju, o prijateljstvu, o privrženosti. Jednostavno, obeležavam ove godine 100 godina postojanja Disneyjeve imperije, tako da nekako sve su nam se kockice sklopile. Yes. Ko je učestvovao u kreiranju programa koji će biti na ova dva koncerta? Da li to rade profesori, da li to učenici mogu da predlažu, kako se uopšte dolazi do konačne verzije programa? Uglavnom je tu saradnja, odnosno osmišljavanje između profesora sa svakog odseka i uprave škole, tako da nekako zajedničkim idejama se formira taj koncept koji mi na kraju i slušamo na koncertima. Sofija, čime ćeš se ti predstaviti na koncertu? Na koncertu 22. decembra predstavit ću se sa pesmom So Long Farewell iz poznatog filma The Sound of Music. Ovi koncerti su zapravo deo niza koncerata koje muzička škola organizuje povodom novogodišnjih praznika. Ko još ima priliku da vas čuje? Pa, tako je. Ovo su, da kažem, koncerti velike forme za širu kragujevačku publiku, ali muzička škola nekako tradicionalno godinama unazad organizuje novogodišnje koncerte i manje forme koji se održavaju u svečanim salama naše škole. Tako da smo mi za te koncerte manje forme uvek otvoreni isto za širu javnost, ali prosto su uslovi malo drugačiji, tako da nas tu uglavnom posećuju roditelji učenika, bake, deke i svi koji žele da podrže naše učenike i ono što mi u stvari sa njima radimo u školi. Koncert je ujedno i prilika da se promoviše muzička škola, da se promoviše vaš rad sa đacima, da se promovišu postignuća đaka, ali i muzika. Jeste, da. Da se promoviše muzika kao takva, jer nekako smo sada u vremenu kada klasična muzika više ne spada u neku masovnu kulturu. I zato je nama jako bitno da je mas mediji prepoznaju i da radimo na tome da kroz te mas mediji ona se prosto proširi, da dobije brojčano u publici. Zato što kao što smo prosto shvatili smo da negde muzika nije dovoljno otkrivena za ostalu publiku koja bi možda i bila zainteresovana da čuje, jer se radi o tome da nije ni dokazano da ljudi ne vole klasičnu muziku, već i nisu dovoljno izloženi da bi mogli da je razumeju, da je shvate i da uživaju zapravo u njoj. Gotovo da nema takmičenja sa kog se učenici muzičke škole nisu vratili sa nekom od nagrada i Sofija je jedna od njih. Sofija, koliko nagrada si do sada osvojila? Pa, brojne nagrade sam stvarno osvojila. Mislim, ne samo ja, već i mnogi učenici naše škole. Stvarno, radimo od početka godine, stvarno, konstantno radimo sa profesorima, spremamo se uvek za takmičenje, jer kao što sam i rekla malo pre, naš cilj je zapravo ili izlazak na scenu ili takmičenje da pokažemo naše znanje i umeće. Kakav je osjećaj kad se pojaviš na sceni? Predivan, stvarno. I to govorim u ime svih i profesora i učenika. Izlazak na scenu je neverovatan, jer taj direktan kontakt s publikom, stvarno, nemamo svakidašnjicu da izlazimo na scenu da svoje stvaralaštvo prikazujemo na taj način.
I ovi koncerti koji će biti održani u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji sutra i preko sutra zapravo mogu da motivišu neke nove đake muzičke škole buduće koji možda sada razmišljaju da li da se upišu ili ne, da se ipak odluče na taj korak. Šta bi mogla da im poručiš? Pa definitivno da budu hrabri, da dođu na prijemni ispit, da pokušaju. Naravno, za sve ima mesta, jer kao što su i profesorke rekle, postoje razni odseci, i solo pevanje, i trzački, i gudački, i klavir, i harmonika, i sad šta god neki potencijalni učenik želi da upiše, može da proba. Hvala vam najljepše na gostovanju. Ja ću za kraj samo podsjetiti. Dakle, novogodišnji koncert učenika muzičke škole bit će održani sutra i u petak od 20 časova u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji. Ulaz je besplatan, pa izvolite i lepo se provedite. Mi sad pravimo kraću pauzu, pa nastavljamo sa emisijom. Kragujevački vodovod svakoga dana proizvodi i distribuira 55 miliona litara zdravstveno ispravne vode za piće, što je na godišnjem nivou preko 18 milijardi litara. Zdravstveno ispravnu vodu Kragujevčani koriste u domaćinstvima, školama, obdaništima, bolnici, parkovima, na sportskim igralištima. Redovnim izmirenjem vaših dugovanja prema javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija omogućavate redovnu proizvodnju i distribuciju zdravstveno ispravne vode za piće za dobrobit svih građana Kragujevca, a naročito generacija koje dolazi. Voda je život. Znamo da ti treba iznenađenje za novogodišnje praznike. Zato te u najpouzdanijoj mreži čekaju pokloni. 200 GB neta i odabrana tarifa za 2024 dinara mesečno. MTS pokloni traju cele godine. MTS, tvoj svet. Laž i istina u vrtlogu života. Jedno putovanje od prividne sreće do istinskog življenja. Poslednji sati, Jelena Bačić-Alimpić i vaša laguna. Postoji jedno čarobno mesto u koje svi dolaze, gde nastaju najlepše uspomene. Dobrodošli u Vrnjačku banju, dobrodošli u Merkur. U srcu grada shopping mall Kosmos. Zastani i oseti pravi praznični duh. I onda možeš reći, ljubav je to. Kosmos u ruci, kosmos u srcu, kosmos u domu. I da, volim te, do kosmosa i nazad. Predstava Zločin i kazna u režiji Miloša Jagodića premijerno će biti izvedena sutra od 18 časova u pozorištu za decu i mlade. Tim povodom moja gošća je Jelena Stojanović-Patrnogić, direktorka ove ustanove kulture. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan. Jelena, da li ste spremni za sutrašnju premijeru? Jesmo, spremni smo i jedva čekamo. Predpremijera je bila u ponedeljak. Kako je prošlo i kakvi su utisci? Da, lepo je bilo. Za sada imamo onako pozitivne utiske i ono što smo jako želeli, to je da bude prilagodljivo za decu, to jest mlade, srednje škola. Za sada ispunili smo ona očekivanja koje smo imali, tako da u ovom trenutku je takođe proba. Kolege iz teatra su na probi, tako da imat ćemo informaciju od njih kad se završi. Zločin i kazna Fjodora Dostojevskog, izuzetno težak komad i teško štivo. Zbog čega baš ovaj komad? Jeste, dakle, remek delo ruske književnosti. Vi znate, mi smo otvorili 2022. scenu za mlade. Tada smo na repertuaru imali jedan savremeni komad čije smo prava otkupili Warner Brosa, pa je to prosto tako krenulo jednim, ajde da kažem, takođe izazovom za nas.
A onda, kao i obično, mi vrlo često sarađujemo sa školama. Ovog puta Nataša Jakovljević, profesorka srpskog jezika i književnosti iz druge gimnazije, nam je pomogla sa naslovima. Dakle, dobili smo naslove koje one rade u srednjim školama. U razgovoru sa njom i sa učenicima smo došli do toga da bi njima možda najznačajnije bilo da ovo delo postavimo. Dakle, kada radite novu scenu, vrlo je važno da imate konstantnu saradnju sa onima za koje radite i iz tog razloga je nekako prirodno bilo. Onda, znate, kad se poklope stvari, recimo, kad smo razmišljali o reditelju koji možda ima najviše rezultata u smislu da radi za tu ciljnu grupu i onda se pravi nekako uži krug, pa on kaže šta misliš o zločinu i kazni. Onda sa više strana dođe ta informacija da bi možda za njih bilo najbolje, jer ta priča jeste svevremenska i jeste priča o Raskolnikovu mladoj osobi koja na neki način je i revolucionar i misli da može da promeni svet. I ta neka melodrama u kojoj on želeći da postigne veliki cilj i nešto veliko od svog života i misleći da je on taj koji je neobičan, kako misli svaki mlad čovek, upušta se u nešto što će svakako imati i svoju kaznu. Dakle, prosto mislimo da je najbitnije da se bavimo onim što će interesovati publiku kojoj se mi obraćamo. I to nije jedinstven slučaj. Znate, mi smo prethodno radili predstavu Grad svetlosti, gde smo opet imali saradnju sa drugom gimnazijom i sa prvom. Profesor Saša Ranković, profesor filozofije, dosta radio i prosto organizovao intervjue sa decom i sa nama. Udruženje za glave naglove Šumadijskog okruga, zatim udruženje za pomoć osobama sa autizmom. Dakle, mi smo stalno u saradnji sa udruženjima, ustanovama, recimo za Grad svetlosti sarađivali smo sa oba muzeja. Dakle, prosto u naš rad uključujemo ostale ustanove kulture, naravno škole i plus udruženja ukoliko se bavimo nekom temom koja je pipava, koju nije lako izvesti, a trudimo se da budemo tačni. Tako da ja mogu stvarno da kažem da što se tiče svih onih koji su bliski sa pozorištem, vrlo su otvoreni za saradnju kako bi to što mi donosimo na scenu bilo što ispravnije na prvom mestu, a na kraju naša jedina želja je da ne ostavimo publiku ravnodušno. Ovog puta komad na scenu postavlja Miloš Jagodić. Da li ste do sada sarađivali sa ovim rediteljem ili je možda ovo prvi put? Da, mi smo imali prethodno lepo iskustvo sa rediteljem na predstavi Carev zatočnik, da, srpska bajka. I upravo to što je sprovedeno kroz bajku nekako nam je davalo sigurnost da je on pravi izbor. Malo pre sam spomenula da on jednostavno ima ozbiljno iskustvo u radu i ono što smo očekivali prosto i ono o čemu smo pričali u samom startu je nekako urađeno. To je moj utisak i utisak zaposlenih i sad naravno sud je konačni uvijek na publici. Miloš je neko ko prosto može da prepozna, ko radi sa lakoćom, ko uvek ono što je najbitnije i što je najteže sa više strana sagleda, prosto se trudi da bude nepogrešivo ono što se izgovara. Recimo to čuveno Porfirijevo, ali 2 puta 2 je 4, se stalno prožima u suštini šta se očekuje od sistema, šta mladog čoveka zbunjuje. Jer oni su svi, ja sad da spomenem i druge autore, dakle, pored Miloša, on je radio i adaptaciju i reditelje predstave, scenografiju potpisuje Vesna Popović,
koja je prosto to njihovo, tu stalnu i konstantnu borbu i podvojenost na koju stranu ići predstavila na sceni u vidu krsta koji zapravo simbolizuje raskrsnicu. Dakle, svi likovi u predstavi, sem naravno Porfirija, inspektora, imaju te nedoumice da li izabrati ljubav recimo prema prijatelju ili ono što su moralna načela Raskolnikovog najboljeg prijatelja. Svi i glavni likovi i sporedni su u konstantnoj borbi sa samim sobom. Tako da ona je to tako predstavila. Onda imamo Milicu Grbić-Komazec, ona dugo radi sa nama, koja je uradila stvarno fantastične kostime koji prikazuju to rusko siromaštvo iz tog vremena, ali ona uvek da neki pečat savremene umetnosti, tako da prosto smo i u tom smislu bili zadovoljni. I ono što je mnogo interesantno je pozorište sarađuje zbog Zlatne iskre sa umetnicima širom sveta i mi često proveravamo jedne i druge, hvala Bogu postoje mreže, pa to sve lako ide. I recimo kompozitor iz Poljske je napisao svoju privatnu kompoziciju koju je poslao čisto eto tako da još neke uši čuju. I ja kad sam je čula prvi put, meni je zaličilo na... Poslala sam reditelju i on kaže ko je komponovao Zločin mi kaznu pre nego što sam ja postavio delo. I tako smo došli do Mareka Žuravskog koji je radio muziku za predstavu. Tako da se nekako u ovom slučaju sve lako slagalo. I ja uvek mislim kada nešto tako lepo teče kao voda da mora da ima na kraju lep rezultat. Sigurno će i publika to lepo oceniti. Kada ste već pomenuli deo ekipe koja je radila, da pomenemo i ostatak, da. Ko su glumci u predstavi? Da, glumci, glavni lik Raskolnikova, tumači Aleksandar Petrović. On je od skoro član ansambla Pozorišta za decu, mladi glumac. Milica Vraneš igra Sonju. Ona nam je najmlađa i nadamo se da će ostati u pozorištu. Milomir Rakić, on je već poznat prilično publici, igra Raskolnikova. Ostali glumci su Petar Lukić, Miloš Milovanović i Vladimir Đoković. U svakom slučaju proverena ekipa, a s obzirom na to kako ste radili na predstavi i birali saradnike, nema sumnje da će rezultat biti sigurno dobar i da će publika dati pozitivnu ocenu. Hvala na lepim željama. Da podsjetimo gledaoce, premijera je sutra od 18 časova na sceni za mlade, pozorišta za decu i mlade, pa izvolite pogledajte ovu predstavu. Iako je namenjena za publiku stariju od 16 godina, ne znači da je starosna granica, da postoji dakle starosna granica za sve koji žele da pogledaju ovu predstavu, a s obzirom na to kako je Jelena o njoj govorila, verujte mi, ja imam želju da sutra odem u pozorište i da to pogledam. Pozorište za decu nastavlja sa nizanjem nagrada, poslednje su stigle iz Niša sa 54. susreta profesionalnih pozorišta lutaka i to za predstavu Grad svetlosti. Šta ste doneli u Kragujevac ovog puta? Bilo je vrlo specifično ovog puta, malo je drugačije organizovano po ugledu na neke značajne, važne internacionalne festivale. Dakle, ono što je najbitnije je da smo imali ozbiljne okrugle stolove i ono što je izazvao Grad svetlosti i nagrađen je za to, a mi se, recimo, to je naš neki put i po tome naše pozorište prepoznatljivo kada je lutkarsko stvaralaštvo u pitanju, bez obzira na starost dob. Znači, mi se sada bavimo ne samo lutkarstvom za najmlađe, već i za mlade i odrasle. Tako da smo nagradu dobili za savremeni pristup lutkarskom stvaralaštvu i to je ono što je najviše i uzbuđivalo one koji dolaze iz struke. A naravno i publika je odreagovala. Milica Ređić-Ulević i Ljubica Radomirović su dobile nagrade za glumačka ostvarenja i dobili smo nagradu za scenografiju. Ono što je važno je da ona tek ima svoj put. Vrlo je teško da se prihvati nešto što je potpuno drugčije. Vi znate, mi smo radili i pričali smo u vašim emisijama mnogo dugo ovu predstavu. Vrlo je lična, priča je o Kragujevcu. Ono što je recimo nama rečeno na okruglom stolu da su kroz Kragujevac
ipak mogli da prepoznaju i svoje gradove, pogotovo iz Srbije. Da je jedna priča univerzalna, vrlo je emotivna i ono što je, mislim, tu ima niz komičnih situacija, a i onih koji su nam teško pale kroz istoriju, govori se puno o stilu života u Kragujevcu i ono što je vrlo važno je da je na kraju u stvari to da svetlost grada nisu ulična rasveta ili svetlost koju nam bacaju farovi kola, već je svetlost zapravo dolazi iz duša onih koji su sagradili ovaj grad i onih koji su ovde, koji žive. Dakle, od nas samih, od nas ugrađana. Projekat pripada jednoj velikoj organizaciji koja se zove Avijama. Avijama je mreža gradova. Ta mreža je podržala ovaj projekat, se radi u 20 gradova. Mi smo ovu predstavu gledali u Varšavi, rađena je u Seulu, Granadi, Temišvaru. Dakle, cilj je da se napravi 20 gradova i nakon toga svi ti gradovi svetlosti imaju svoj ekspo u Parizu. Tako da je u principu vrlo važno što mi jesmo deo jednog velikog međunarodnog projekta. Za kraj godine u pozorištu za decu i mlade, novogodišnja predstava, o čemu se radi? Da, kao i svake godine mi imamo novu predstavu za novu godinu. Patuljci u Jelkogradu, to je autorski projekat naših glumaca. Vrlo je zabavno, mi se i trudimo da to bude u atmosferi koju treba da bude prazično, lepo. I pozorište smo prosto okitili i uredili da se deca jednostavno osjećaju kod nas kao i kod svoje kuće. Tako da je jedna lepa priča opet. Puno je i duhovitih scena, lepih kostima, sve ono što deca treba da dobiju sa dečije scene za novu godinu. Eto, imamo je prvi put, 23. u 12 časova. To je neko naše, ajde da kažem, premijerno izvođenje nove predstave. Hoće li je biti još neki put? Igramo je i za pravoslavnu novu godinu, tako da obično bude tako. Znači, mi sad pravimo pauzu nakon izvođenja predstave za novu godinu. Pozorište ulazi u malu pauzu i 13. je uobičajeni datum kad mi otvaramo drugi deo sezone. Pretpostavljam da će biti veliko interesovanje mališana i roditelja za ovu novogodišnju predstavu. Zbog toga sam vas pitala da li će možda biti još nekog izvođenja. Dakle, subota 23. decembar od 12. pa onda tek 13. januar. Da. Jelena, hvala vam puno na gostovanju. Vidimo se ponovo, bit će prilike da ponovo razgovaramo. Hvala puno vama. A u dvorištu osnovne škole Jovan Popović u Kragujevcu nalazi se najviša okićena jelka. Visoka je 18 metara, a okitili su je nastavnici i učenici ove škole. U Kragujevcu praznična atmosfera nije samo u centru grada, već i u dvorištu škole Jovan Popović u kojoj se nalazi najviša okićena jelka. Najmlađi đaci su uz pomoć svojih učiteljica i eko odbora najpre organizovali dan zdrave hrane. Potom su od prikupljenog novca kupili neophodan materijal za izradu ukrasa, dok se učenički parlament pobrinuo za snežne pahulje koje sada krase jelku. Ideja za kićenje jelke u dvorištu bila je naša nastavnica građanskog, koja je ujedno i član učeničkog parlamenta, ali samu realizaciju obavili smo i mi, učenici, i članovi jako odbora i učeničkog parlamenta. Mi smo izrađivali sapune i zdravu užinu. Na taj način smo obezbedili sredstva za kićenje ovog glavnog bora. Pahulje smo pravili od stiropora. Tu nam je dosta pomogla nastavnica fizičkog, nastavnica građanskog koja je i vodi ovo. Pomagali su nam dva druga, ja i jedna drugarica, koje smo sve to morali da farbamo u belo, da bi sve to izgledalo lepše. I da li je bilo teško da se okiti ova jelka? Pa sigurno jeste bilo teško, kitio je domar, sada mislim da su doneli dizelicu. Osim ove jelke imate i ekološku jelku u holu škole. Da, ekološka jelka je napravljena u želji da se sačuvaju stare knjige koje će se nakon praznika reciklirati. I to smo pravile moja drugarica iz parlamenta i nastavnica engleskog koja nam je dosta pomogla u izradi svih naših ideja.
Za kićenje jelke obezbeđena je dizalica koja je čitav posao učinila lakšim i bezbednim. Nije bilo teško ako smo svedoci da su ove generacije za nama i stalno to ističemo kao problem, nezainteresovane, nefokusirane, da im nedostaje pažnje ideje, a onda imamo ovakav primjer gde su se od najmlađih razreda okupili oko jedne ideje, šta je onda bilo nama teško da im pomognemo u onim nekim aktivnostima koje možda samo fizički prevazilaze njihove mogućnosti. Radost praznika proširila se izvan školskog dvorišta. Ova praznična dekoracija postala je glavna atrakcija, pa se prolaznici kada je uoče često zaustavljaju i fotografišu. Naša škola inače ima jako razvijenu ekološku sekciju koja već godinama radi, a posebno od 1. septembra. Mi smo od 1. septembra inače i deo međunarodnog programa Eko škola, gde su uključeni kako nastavnici naše škole, tako i učenici. Tako da mi od 1. septembra imamo dosta programa i ova jelka je nekako kraj i vrhunac svih tih aktivnosti. Da osnovna škola Jovan Popović vodi računa o ekologiji potvrđuje i činjenica da su organizovane i radionice sa učenicima mlađih razreda. Škola je krajem prošle školske godine uspostavila saradnju sa udruženjem Ekomar koje radi na unapređivanju zaštite životne sredine i ove školske godine smo nastavili saradnju sa njima i organizovali radionice sa učenicima mlađih razreda koji pohađaju školu u Šumaricama, a kao završetak nekih aktivnosti za ovo polugodište je bila predstava humanitarnog karaktera na PMF-u pod nazivom Vodoljubi. Lep prizor svakodnevno privlači pažnju prolaznika, naročito najmlađih koji zajedno sa roditeljima uživaju gledajući najveću jelku u gradu. I stigli smo do samog kraja današnjeg druženja. Za kraj, poklon od naših prijatelja iz izdavačke kuće Laguna. U pitanju je bestseller Sunday Timesa, istorijska knjiga godine Timesa, Kraljevi reka. Autor je Cat Jarman. 209-826, javite se ukoliko želite da ova knjiga postane deo vaše kućne biblioteke. I to je sve što smo pripremili za danas. Hvala vam što ste bili uz program Televizije Kragujevac. Sutra vas na ovo mesto očekuje moj kolega Ivan Ganić, a mi se ponovo vidimo nekom drugom prilikom. Prijatan dan!